Otac aktuelne za drugarke Olge Margitić izvršio je samoubistvo danas u Beogradu. PM izvršio je samoubistvo u naselju Zvezdara, a njegova ćerka Olga trenutno se nalazi u realitiju Zadruga 5 i ne sluti kakva tragedija je zadesila njenu porodicu. Upravo je stiglo pismo velikog šefa kada je Olga izvedena na kapiju da je se saopšte tragične vesti. Dragi zadrugari, neka Olga odmah dođe na kapiju, glasilo je pismo, a Margitićeva je bila zbunjena zašto da izađe i šta se dogodilo. Zadrugari su komentarisali da se nadaju da nije ništa ozbiljno.